sada verovatno znate da počinje Arsenal Fest, a sve oči su uprte u večerašnji nastup hollywoodskog superstara Keanu Reevesa i njegovog benda Dog Star. Kako su ga Kragujevčani dočekali? Šta je zvezda Matrixa zahtevala od organizatora? Idemo sada do naše Maje Vukomirović koja je u Kragujevcu i kaže nam, Majo, kakva je atmosfera pred početak festivala i ono što je najvažnije, da se ne lažemo, gde je Keanu Reeves, šta radi, šta je radio, šta ste uspeli da saznate? To je pitanje koje postavljamo svi danas ovde u Kragujevcu. Ono što smo saznali od organizatora jeste da je trenutno u hotelu, odmara pred nastup. Izvesno, svi oni koji dođu večeras na Arsenal Fest imaće prilike i da ga vide i da ga čuju. Kažu da oni srećnici ovde u Kragujevcu su imali prilike i da ga vide u nekoj neformalnoj šetnji i da popričaju sa njim i njihove impresije su više nego pozitivne. A isto tako organizatori kažu da je u zahtevima bio potpuno skroman, tako da ona deviza da su najveće zvezde i najskromnije i ovoga puta je potvrđena. Osim njega, još više od 50 izvođača će proći kroz scene, tri scene ovde u Kragujevcu tokom ova tri dana. Da ja ne dužim mnogo, imamo gošću, sa nama je Maja Cvetković i ona će nam reći više šta je to što nas očekuje danas, sutra i prekosutra u Kragujevcu. Pozdrav svim gledalcima, pre svega, evo kiša polako i staje, tako da upravo su se otvorile kapije, publika polako ulazi, program na Gardenu će kasniti nekih par minuta samo zbog vremena, ali u principu sve ide kako treba, tako da kiša će stati, bit će super večer, pretpostavljam, ljudi koji će doći da gledaju Keanu Reevesa i band Dog Stars će uživati, evo u Zagrebu imao nedavno koncert, bilo je sjajno, takođe je bila kiša, znači malo je doneo on i u Kragujevac, ali pored njih možete da gledate Party Breakers, zvanično će otvoriti festival na velikoj bini Asia Dub Foundation Band koji je više puta bio u Srbiji, ali stvarno to ne treba propustiti. Tako da zatvorit će glavnu binu večeras Brkovi i svih ovih dana imat ćete prilike da vidite 50 izvođača na tri bine, da kažem, mnogo lepše vreme za sutra i prekosutra, tako da nadam se da će biti stvarno festival kao, mogu slobodno kažem, nikada do sada, jer subota je rasprodata, kompleti su rasprodati, ostalo je samo pojedinačnih karata, nekolicina za večeras i za sutra, tako da, eto, požurite. Zvezda, subotnje večeri, zašto inače i rasprodat koncert je Zdravko Čolić? Jeste, da, Zdravko Čolić svira sa simfonijskim orkestrom, tako da on je očigledno privuko što se tiče prodaje karata najbržu tu kupovinu. Tako da, mislim da će biti sjajno. Pored njega nastupaće i zvezde poput Lil Pumpa drugog dana festivala. Što se Lil Pumpa tiče, to bih voljela da podelim sa vama. U Rajderu je tražio dres lokalnog tima i uradili smo mu i radnički nosit će da li na koncertu ili da ima u svojoj kolekciji, ne znamo. Ali eto, pored njih tu će biti Novel Vag i brojni izvođači. Hvala puno, Majo. Naravno, pozivamo vas da dođete u Kragujevac na Arsenal Fest. A da se vratimo sad na početak priče o Keanu Reevesu. Mi smo pitali danas Kragujevčane da li znaju da je u Kragujevcu i šta misle o tome i evo, predlažem da čujemo. Znate da je večeras na Arsenalu Keanu Reeves? Znamo. Znamo. I jel idete? Idemo obavezno. Šta, kakav je vaš stav po tome što on dolazi? Pa mi smo jako radosni zato što prvo veliki glumac sad sa svojim bendom Dog Star. Mislim, čuti glumca kako svira bas gitaru, velika stvar. To volimo da vidimo, šta da kažemo. Čekali smo ga svakako da dođe. Jel znate da je Keanu Reeves u Kragujevcu? Da, znam. Hoćete li ići večeras? Pa ne mogu, radim treću. Znamo, mislim, zbog toga i idemo na Arsenal. Išli bismo svakako, ali idemo njega da vidimo posebno. Da, baš smo iznenađeni što je odlučio da dođe ne u Beograd, nego u Kragujevac. Pa nismo znali. Znamo da će gostovati, ali ne znamo da li je baš večeras. Super. Evo, Majo, večeras, pa ako možda je ostala neka karta, imaju šanse da se uđe. Hvala ti puno, Arsenal Fest, zaista ove godine punom snagom. Sigurno sam da svi željno očekuju i Zdravka Čolića. Hvala, Majo, bit će prilika da se čujemo ovih dana.